Da stavaš ovim? Pa za gljive tu dole negdje. Zemlju? To ćemo iz toaleta šovit. Ja sam mislim njih sve tako zemlju, ciglu i... Koje može, onda to ne da. Što da ja zavedu to ovdje. Hoćeš li? Kako se zovu ti malce? Oni su znak... Tako je, da je šuma zdrava, to sam gledao. Da. To su duhovi drveća. Da. Japanska kultura. A nisu. Da, to i se piča. Ne znam to da je. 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 Ne znam to da je.